Poslednjih godina je sve više i domaćih i stranih turista u Srbiji. Prvo što svi urade, posete Beograd. Kako bi proširili svoje ponude i izvan prestonice, turističke agencije uz podršku brojnih medija su na inicijativu Turističke organizacije Beograda i Privredne komore Srbije obišle niz značajnih lokacija i atrakcija u Staropazovačkoj opštini, naravno uz domaćina Draganu Zorić, direktorku Turističke organizacije Stara Pazova. Najveći broj posetilaca dolazi iz Beograda, ali iz Novog Sada i drugih gradova naravno, ali glavno, da kažemo, mesto gde odakle dolaze turisti jeste iz Beograda, tako da smo mi jako radujemo kad su nas kontaktirali kolege iz Turističke organizacije Beograda i Privredne komore Srbije sektora za turizam, da napravimo jednu zajedničku saradnju i da od naredne godine uvrste i nas u svoju turističku ponudu. Oni su za sada jako zadovoljni sa sve što su videli, ali već smo dogovorili od proleća, kada budu uslovi dozvoljavali, da i te lokacije koje nismo obišli ovom prilikom da obiđemo, tako da napravimo kompletnu jednu ponudu. Gosti su upoznati sa gastronomijom ovog kraja. Sa slašću su probali pazovačke kifle, ćufte, nadlatske, ali i pića koja se proizvode baš u ovim krajevima. Samo neke od znamenitosti koje su obišli su dvorac Šlos, zavičajna kuća heroja Janka Čmelika, muzej Macura i kuća fudbala, a poslednja lokacija bila je vinarija Teodos u Surduku, pokraj prelepog Dunava, gde su se gosti maksimalno opustili i uživali u čarima prirode, vinograda i degustacije domaćeg vina i rakije. Sve ove divne lokacije na prostoru opštine Stara Pazova, koje se nalaze zaista nadomak Beogradu, neposrednoj blizini, zaista mogu da kažem samo šireg centra grada, budući da je sve na oko 30 ili 40 minuta od centra Beograda, su idealna prilika za to. Pregršt predivnih turističkih atrakcija, lokacija, znamenitosti. Mnogi od njih nisu imali prilike do sada da ovde dođu i mnogima je ovde prvi put. Ja sam takođe na nekim mestima ovde prvi put i malo je reći da sam oduševljena. Jako mi je drago da smo imali prilike da ovako divan dan ovakvim sadržajima danas upotpunimo. Pored svega jedinstvenog što nudi opština Stara Pazova, niko ne ostane ravnodušan, a plod ove saradnje će se videti već u narednim mesecima.